napravila scenu. Voditelj kanala Radulović sinoć u emisiji Narod pitu gostali Ivana Marinković i Jelenu Golubović, ali emisija nije mogla da prođe bez Miljane Kulić. Nišlika se uključila u program telefonskim putem kako bi poručila Marinkoviću šta ima. Sticajem okolnosti sa se srela sa dotičnim. Pitanja nemam jer odgovor sigurno neće dobiti jer ga ni u emisiji nisam dobila kad sam bila gost jer nije ni u oči smela da me pogleda, trčao je po studiju. Niko se ne plaši ni na kraj pameti, nikome nije to što priča dotični. On je svakog dana posle završetka zadruge zvao Željka na video poziva, a posle rođendana kada je Miljana Kulić bila iskrena kod Darka Tanasijevića, Jelena ti mi veruj da grešim dušu, posle realitija sam mu i pare pozajmila i sve mi je uredno vratio, rekla je Miljana. Ajde da čujemo, rekao Ivan. Nakon rođendana Ivan nije pozvao do 8. avgusta, rekla je Miljana. Ne želim da imam komunikaciju, odgovaram joj, rekao je Ivan. Da li si zvao Željka, pitala je voditeljka. Isključili su mi telefon, rekao Ivan. Znači nisi, rekla je voditeljka. Onda novinari zovu moju majku, šta je li on trebalo da laže? Ona je rekla da se Ivan od rođendana nije čuo sa Željkom 11 dana, rekla je Miljana. Ona je sutradan od rođendana u emisiji pljuvala Ivana, rekla je Jelena. Željko nas voli najviše na svetu, zavoleo je Ivana i spominjao je svaki dan i tatu, ali i kad tata 10 dana nije pozvao ni jednom i posle intervjua pozvao 11. dan. On je rođendan napustio jer su ga Beka 1 i 2 čekale, rekla je Miljana. Ali ni ti nisi roditelj malom Željku. Ti u roku od sat vremena ideš sa P Zorinog na bebičin. Tvoja mama priča o tebi masnoj debeloj, oj se, u tuš kabini, rekla je Jelena. A ti u štali, rekla je Miljana. Ja sam majka i on nikad neće vidjeti dete u životu posle onih monstruoznih reči. Željko kad poraste, ako bude želeo, rekla je Miljana.